Dobar dan i dobrodošli na kanal Radi sama ideje za kreativce. Evo danas jednog potpuno drugačijeg videa. Danas ćemo da pravimo jednu lepu saksiju za cveće od plastičnih flaša. Biće nam potrebna jedna plastična flaša od 5 litara i po sredini ćemo nacrtati jednu liniju. A pored te flaše će nam trebati i 4 manje. Njih ću ovako da obeležim kako bih imala jasniji uvid gde da sečem. Tako ću sve 4 obeležiti. A zatim i iseći. Vidjet ćete, ovo je jedan zaista lep način da se iskoriste stare flaše i recikliraju. Veoma simpatično i svakako će privući pažnju u vašem vrtu, a možete staviti i na prozor, isto tako lepo izgleda. Kao što vidite, dobili smo 4 ovako ovo dela od flaše i bit će nam potreban pištolj za topli lepak. Možete nekim drugim lepkom lepiti, ali ovo vam je sigurnije, brže, lakše i ako već volite da pravite stvari, onda kupite jedan taj pištolj. Za sve i svašta će vam biti odličan, verujte mi. Zalijepit ćemo ovako. Ovu liniju što smo nacrtali po sredini smo nacrtali čisto kao neki orijentir kako bismo znali gde da zalijepimo otprilike ove nogice. I evo, nogice su zalepljene. Brzo, jako brzo se ovo pravi. Sa druge strane ću nacrtati ovako jedan pravogaonik. Bukvalno ovako kako je išla etiketa, tako ću i da iscrtam pravogaonik i da isečem. Najprije ću nožem da zasečem kako bi makaze mogle da prođu i kako bih mogla da isečem. I evo, isekli smo rupu. Ovako, ja sam se dosjetila pa sam ugrela nož upaljačem i onda probušila na nekoliko mjesta kako bi voda mogla da teče kada bude cveće. Znači, eto tako, nekoliko rupica. Vidjet ćete poslije sami kako voda lepo prolazi. Također sam na isti način napravila 2 proreza tu gore gdje će biti uši, pošto ću uši ipak onako da uglavim kroz te proreze, a zatim da ojačam toplim lepkom. A uši pravim od ostatka ovih flaša, od ove jedne flašice, eto, od prilike isečete nešto, nekako, neki oblik ušiju, čisto da budu samo iste. I eto, malo se sad ne vidi, ja se izvinjavam. Stavite uši u ove proreze i ovako ih toplim lepkom samo osigurajte da stoje. I evo, prasence je već za sada gotovo, a potrebno je još da se ukrasi. Ali naravno da ne zaboravimo da napravimo i repić. Isto od ostataka flaše isecite jednu tanku trakicu, a zatim ne ovako, kao što sam ja prvo počela, nego ovako. Ovako savite i dobit ćete trakicu koja će biti ovako kovrđava, uvrnuta i koja će podsjećati na repić. Naravno, pričvrstite uz pomoć lepka. Skinite ovaj plastični deo i ofarbajte u željenu boju. Ja koristim ovu farbu u spreju. Možete bilo koju imate boju ili ako imate i više različitih, lepo izgleda. Crvena isto tako lepo izgleda. Ja trenutno imam samo žutu. Naprskajte dobro, ono će se zaista brzo osušiti.
Možete ostaviti da se osuši pa preći još jednom ako baš želite da bude onako intenzivna jaka boja. Ja sam samo jedno prešla, ali evo vidite, mislim da je sasvim u redu. Tako, kada se to ohladilo, bit će vam potrebna akrilna boja, pa može i neka druga, ne mora akrilna, može i marker. Oči sam isto također akrilnom bojom, možete i lako koristiti za nokte beli i crni, ako nemate akrilnu boju. Nacrtala sam oči, a zatim sam skinula čepove i prefarbala ih u crno. Također ću nacrtati oči, nisam baš nešto vešta u tome, malo će prasence da ispadne zrikavo, ali dobro. Evo vidite. I dodat ću ovako jednu tačkicu belu, čisto da budu oči malo lepše. Kada se čepovi osuše, možete da vratite nazad. I evo ga. Sipajte zemlju. Zalijte. Evo pogledajte kako lepo curi voda. Znači sve u redu. Dobro sam napravila rupice. I sada ću da posadim i cveće. Bilo koje cveće koje volite, koje želite. Da dodam još zemlje. Lepo to sve utapkam i zalijem još jednom. I na kraju sam se dosjetila da uz pomoć štapića za uši ovako da docrtam još malo po koju tufnicu da bi bilo simpatičnije i mislim da nisam pogriješila, da je baš slatko. I evo pogledajte, stavila sam napolje u baštu ispred zgrade i zaista divno izgleda. Ja se nadam da će se dopasti. Ako vam se dopadaju ovakvi videi, pišite mi obavezno pa ću se potruditi da napravim još nešto tako zanimljivo. Ja vas puno pozdravljam i želim vam lep dan. Uživajte u današnjem sunčanom danu. Veliki pozdrav, ćao!